stream. Izvolite, izvolite. A šta je danas na dnevnom redu? A, želeo bih da se izvinim svima. Moj brat! Jer, mislim da je došao... Moj drug! Ono, situacija izmaka kontrole. Ali dobro, dobar fade. Koga je šišao baku, pogled kako lep fade, brat. Baš ovo Mamlić šišao, respekt za mog brata Mamlića. Lajkite ljudi, stream brzo, idemo na 7 milijuna lajkova. Emir, hvala na subscribe. Htio bih da kažem... Mitroviću Up! Šta rekao up? Ide pa loči se nastavljaš dalje. Tako, pošao je. Brat.